pisao, ali već je prošlo to. Koliko puta ime ti spominjao, koje slike gledao, gledao i ljubio. Da se javi da ti čujem barem glas, koji meni daj spas, to je... Da se javi da ti čujem barem glas, koji meni daj spas, to je dobro bar za mene. Čujem da dok sa mnom ne pričaš, to je loše.